Meni je porodica jako bitna. Pevač Darko Lazić progovorio je o Ani Sević sa kojom ima čerku i o Marini Gagić sa kojom ima sina, a u razgovoru za Espresso je istakao da mu je porodica jako bitna. On se osvrnuo na svoju kilažu, celokupnu borbu sa viškom kilograma. Nikad u životu ne bih izbjegavao dosta radi. Ana ima svoje obaveze, Marina takođe, uvek kada sam slobodan iskoristim vreme da se vidim sa decom. Meni je porodica jako bitna, deca su moja krv, moja svetinja, rekao je Darko. Pevač je takođe govorio o svojoj kilaži koju dovede u savršenstvu i da mu teško pada što ništa ne može da jede. Nastupa ima mnogo, a nedavno se pisalo da je na jednom od njih, što bi se reklo, ispalio svoju publiku i nije se pojavio.